ljudi, moje ime je Sureja i dobrodošli na kanal Ana and Toys igračke. Dobrodošli u 4. deo serijala Kampovanje. Ja se iskreno nadam da će ovo biti i zadnji deo serijala, ako ne onda ništa. Hajde da pogledamo šta će se to desiti na kraju videa. Pre početka želela bih samo da izreklamiram par kanala koji su mi dali ideju za ovaj video i hvala vam puno što ste sarađivali sa mnom i što ste radili. Jako mi je bilo drago da svi radimo zajedno. Sada ću vam pokazati koji su ti kanali. Obavezno posetite njihove kanale. Prvi kanal jeste Barbie Josipa Barbie. Sad ovdje se dobro ne vidi, ali mislim da nju možete lako pronaći. Ona mi je isto pisala ideju i baš mi se sviđa njena ideja. Puno pozdrava za nju i jako mi je finu ideju dala koju ću sad upotrebiti u video. Sljedeći kanal je pod nazivom Lori Miocić i ona nema sliku, ali mislim da je možete lako pronaći, samo ukucite Lori Miocić i ona snima sa lutkama i obavezno posetite taj kanal. Sljedeći kanal jeste kanal jeste, sad se izvinjavam pošto se ne vidi dobro, jeste Čijara FGG. Oprostite ako nisam pravilno rekla i veliki pozdravi za nju. Obavezno posetite njen kanal. Sljedeći kanal jesu Dunja i Nađa koja mi je dala predivnu ideju. Također veliki pozdravi za njih. Posetite njihov kanal. Jako mi je drago što su došle do 286 pratioca. I sljedeći kanal jeste Shop 5 Stjepan. Tako nešto. Uglavnom ovako izgleda njegova slika i mislim da ćete pronaći. I on mi je također dao sjajnu ideju. Posetite te kanale koje sam izreklamirala. Bilo mi je jako drago što smo radili zajedno i sada ćemo da vidimo kako taj video izgleda. Nekoliko godina kasnije, nakon što su izgubljene Maša i Anja. U redu, hajde, Stefi, možeš ti to. To je samo kolač od jabuke. Zašto si uverena da ne možeš da napraviš jedan običan kolač od jabuke? Možeš ti to. Hajde, ne kuvaš prvi put. Hej, velika seko, šta radiš? Stacy, uplašila si me. Šta ćeš ti u kuhinji? Šta ću? Samo sam htjela da proverim kako ti ide spremanje doručka. Danas je tvoj red za spremanje doručka. Nadam se da nisi zaboravila. Ne, taman posla. Pa? Jer je doručak spreman? O da, doručak, umalo da zaboravim. Biće za minut spreman. Jao, kako je samo teško raditi u kuhinji. Ne bih mu rekla baš. Surija svakog dana to uspeva sama da uradi. Pa ja nisam tvoja velika seka, Sureja. A sada mi se, molim te, skloni se iz kuhinje zato što moram da uradim neka važna posla. Naprimjer, spremanje doručka? Da, u stvari ne. Mislila sam da si završila. Dobro, Stacy. Nemoj nikom reći, ali teško mi ide spremanje doručka. Znaš, nisam navikla raditi u kuhinji. Stefi, zašto jednostavno nisi rekla Sureji da ne možeš? Onda ti ne bi terala da ti sama kuvaš. Nemoj nikom reći. Dobro, neću. Molim te, samo drži jezik za zubima. Hoću, da mi ne ide baš loše. Pa nisam mislila bukvalno. Ma šta god. Pitam se samo kako ide Stefino spremanje doručka. Kladim se da nije baš mnogo vešta u kuhinji. Ček, poslala si Stacy da je špijunira?
Pa tako nekako, ne baš da je špijunira, znaš, ali samo da vidi kako joj ide to od ruke. Sureja, to nije bilo lepo. Dobro, samo sam želela da dobijem opkladu, da Stefi ne ume ništa sama da uradi u kuhinji. Pa Stacy, kako ide tvoje velikoj seki u kuhinji? Kako se snalazi? O, super, sve drži pod kontrolom. Stvarno? Nisam se toga ni nadala. Ni ja. Jesi sigurna? Da, deluje mi kao da je završila već sa doručkom. Ma, tu mi je nešto sumnjivo. Dobro je, pa sam dala Stacy onaj kolač da bih čutala. Trebalo bi pokupiti Olafa sa časa karatea. Hej, gde je Ana? Jeste li je videli celog jutra? Ana je već nedelju dana zabrinuta i samo sedi na terasi. Ništa ne radi niti jede. Jako se brinem za nju. Ma, ne brini se, Sureja. To je samo Ana, vidjet ćeš. Za par sati odmah će kukati kako je gladna. Vidjet ćeš ti Anu. Ne bih rekla baš. Jadnica, sigurno joj nedostaju Anija i Maša. Kad bih samo ja mogla nešto da učinim. Sigurna sam da su već odrasli zaboravili na Mašu i Aniju. Ali ja ih nisam zaboravila i nikad ih neću zaboraviti, da su mi one bile najbolje prijateljice. Maša i Anija? Ko je Maša i Anija? Ko je Maša i Anija? Ne, bila sam u pravu, vi ste zaboravile. Maša i Anija su naše najbolje prijateljice. Anija je Anina ćerka. Nisam znala da ima ćerku. Ja sam mislila da je udovica. Jao, ne mogu da verujem da ste zaboravile na Aniju i Mašu. Ana je tužna jer joj nedostaje njena ćerka. Da, Stacy, mnogo gledaš filmove. Hajde, idi, igraj se nešto. Sad će da dođe Olaf sa časa karatea, pa se možete igrati zajedno. O moj Bože, kako ste samo bezobrazne! I kolač od jabuke je gotov. Zašto imam osjećaj sve da sam nešto zaboravila? O ne, zaboravila sam jabuke. O, Stefi. Ljudi, ja idem da pokupim Olafa sa časa karatea. Ako treba nešto da kupim, recite mi slobodno. Ne treba ništa, Elsa. Da, imamo sve. U redu. Ana? Pogodi ko je? Čekaj, nisi se nasmijala. Ana? O ne. Ana? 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 O ne. U kakvom je Ana stanju? Ljudi! Sigurna sam da sa Anom nešto nije u redu. Pa, kad je sa Anom nešto bilo u redu? Ne, stvarno. Mislim da je pod nekom fazom. A? Fazom? Znam šta meni uvijek pomaže. Imam ideju. O, Stacy, nadam se da znaš šta radiš. Stefi, ne, gotov je doručak, da, za 5 minuta. O, Stacy, to si samo ti.
Da li imaš još onih slatkih kolača? Hitan slučaj! Stacy, molim te, nemoj reći nikom da nisam vešta u kuhinji, ali hitan slučaj! Dobro, daću ti kolače. Izvoli. Jedi, jedi, jedi! O ne! Gore je nego što sam mislila. Ne pomažu čak ni kolači. Stacy? Da, teta Ana. To sam ja, Stacy. Ja sam. Anija. Ne, Stacy. Samo Stacy. S-T-E-J-S-I. Anija. O ne, gore nego što sam mislila. Anija. Anija, srce moje. O ne, prekini da me grliš, prekini. Ja nisam Anija. Anija, toliko sam te dugo tražila. Nisam ja Anija, ja sam Stacy. Samo Stacy. Rekla sam. Anija, zabrinula sam se za tebe. Prekini da me grliš. Ja nisam tvoja ćerka. A? Nisi? Anija. Anija. Stani, nisam htjela da te rasplačem. Stani, Anija. Anija. Ne plači. Stani, joj. Ozbiljno sam rastužila tetu Anu. Anija. Dobro, vi vidite ako Ana nešto odreaguje, ja idem po Olafa. U redu? U redu, Elsa. Kako to misliš, nešto se događa sa Anom? Ne znam, to pokušavamo i mi da otkrijemo. Hajde, uđi u kuću. Čoveče, svaki dan je sve čudnije i čudnije. Teško je biti Snegović. Pa ulazim u kuću. Olafe, to sam samo ja. Uplašila si me, Stacy. Znam, moramo da pomognemo Ani. Šta da pomognemo? Olafe, znam da je sve o čemu ti razmišljaš, sve je vezano o šargarepama, ali moraš da shvatiš, život nisu samo šargarepe. Izvini što sam bila malo gruba. Ana je u teškom stanju, moramo je pomoći. Mnogo je nedostaju Anija i Maša. Olafe, samo mi reci, nisi zaboravio ko su Anija i Maša? Molim te, nemoj čak i ti. Jesi zaboravio? Ne, nisam. Kakva sreća. Zamalo, odrasli su već zaboravili na Aniju i na Mašu. Ko je Anija i Maša? Olafe, ne mogu da verujem da samo ja nisam zaboravila na njih. Anija i Maša su bile naše prijateljice. I kakvi smo mi to prijatelji, a da zaboravimo na njih? Izgubljene su u svetu bajki i mi moramo pod hitno da ih spasimo. Jesi li me čuo, a? Wow, Stacy je stvarno potreban psihijatar. Znaš onu priču što nam je Elsa čitala pre spavanja? Jedna devojčica Anija i Maša koja je živjela sa medvedom u šumi. Da, one su nekad stvarno postojale, pa su jednog dana otišle u svetu bajke i sad su postali likovi iz bajke i niko ih se više ne seća. Pa čak si i ti zaboravio na njih, Olafe, a rekla sam ti da moramo da ih spasimo. Olafe, šta kažeš da mi odemo u svetu bajke i da ih nađemo? Tako da ćemo dovesti Mašu i Aniju ovde i Ana više neće biti tužna. To je sjajna ideja, Stacy. Hajde, idemo. Stacy, jedno pitanje. A gde je svet bajki i snova? To se i ja pitam, Olafe. Potrebna nam je mapa za ovo. Za ovakvu misiju spašavanja potrebno nam je da svi spavaju. Zato je bolje da se uverimo da svi već čvrsto spavaju. Stefi, spava. Bela? Nju su već odavno uspavale knjige. Sureja? Spava. I Elsa? Spava. Ana još uvijek je u nesvesnom stanju. Hajde, Olaf, ušunjat ćemo se i
Ušunit ćemo se, izaći ćemo lagano iz kuće, da nas niko ne vidi. Kako? Kako rade na američkim filmovima. O, upravo si. Ja često gledam američke filmove. Ja sam profesionalac za američke filmove. Hajde, čuti. Ana! Kako ćemo da prođemo pored Ane? Imam ideju. Dobra ideja, Stacy! Psst, još uvek se krijemo. Upravo si. Moram biti tiši. Ana, hoćeš da ti otpevam jednu spavanku za laku noć? Ne sad, Stacy, imam važnije posla. U redu. Moja mama divna priča svake noći. I dalje ne znam. Ćaos! Bravo, Olafe, sjajno smo ovo izveli. Baci 5. Ma nema veze. Hajde, idemo. Zar Ana i Elsa ne zaključavaju ulazna vrata kada idu na spavanje? Da, zaključavaju. Jedno pitanje, jer znaš da skačeš kroz prozor? Koristit ćemo dimnjak. Upravo si. Sigurnije je. Bom, bom, bom. Bom, č, č. Bom, č. Bum. Ovo je bila užasna ideja. Da, više nisam tako bel Snegović. Kako Deda Mraz uopšte prolazi kroz taj dimnjak svake godine? Sva sam crna. I ja isto. Hajde, moramo negdje da nađemo reku da se operemo. Ali, izašli smo iz odžaka. Olafe? Molim. Je rekao tebe mapa? Mapa? Olafe, molim te, reci mi, je rekao tebe mapa? Kako mapa? Olafe, sada moramo da se vraćamo natrag zbog mapu, a rekla sam ti da je poneseš. Pa nisam znao. Olafe, Stacy, jesi sad ljuta? Sad ćeš ti da vidiš da mi moram opet da se spustam kroz dimnjak. Mnogo je slatka kad je ljuta. Kakav je to zvuk? Sureja, nije vreme za ponoćno igranje fudbala. Ne, nisam to bila ja. Pa ko je? Ne, moram da se sakrijem. Ovo je sjajno mesto. Sigurna sam da sam ovde čula neki zvuk. Samo ne znam ko je taj zvuk. O ne. Elsa, molim te, znaj, to se samo tebi pričinjava, umislila si. Ali nisam umislila. Znaš, ti uvek čuješ neke glasove koje mi ne čujemo. Počinjem da mislim da si poludela. Hajde, vraćaj se u krevet. Neću da se vratim u krevet dok ne saznam šta je to. O ne, ovo zahteva drastične mere. Moja mama divna priča svake noći. Ali nekakva uspavanka me uspavljuje. O nekakvim prinčevima što će doći. Ipak ću se vratiti u krevet. O moj Bože, sad je počela da čuje i uspavanke. Sad moram polako u moju sobu po mapu, to jest po knjigu. Aha, evo je, i našla sam. 5 minuta kasnije. Jao, Stacy, stvarno trebaš da prestaneš ovo da radiš. Pa, Stacy, kako je prošla potraga za mapom? Nemoj ti meni kako je pošla potraga za mapom, ti si trebala da uzmeš mapu.
toaletu. Izvini, Stacy. Dobre, pa smo imali reku da se operemo. Sve smo bili crni. Stacy, jedno pitanje. Da, Olafe. A gde smo mi sad to krenuli? Blank. Pa da tražimo Mašu i Aniju. U redu. Misliš one Maša i Anija iz bajke? Da, baš te. Upravo si. Ovdje u knjizi nigde ne piše kako da pronađemo svet bajke i snova. Kako su samo Maša i Anija ušli u taj svet? Kako da stignemo do tamo? Nije sad to lako kao da nađemo čoveka koji vozi taksi i da mu kažemo: hej, tipe što voziš taksi, možeš i da nas odvedeš do sveta bajke i snove. Onda mi nas sigurno shvatio neozbiljno. Stacy, Ili nije sada kao da možemo da nađemo autobus koji će da nas odveze pravo do sveta bajke i snova. Stacy? Ne sad, Olafe, razmišljam. Kako da stignemo do sveta bajke i snova? A da napravimo čamac? Ne, mi ne znamo da gradimo. Stacy? Ne znam kako ćemo sad, Olafe. Stacy, šta je? Vidiš da razmišljam. Da li će ti ovo pomoći? Tako mi svih čokoladnih bananica, pa ovo je pravi pravcati jednorog. Da, on nas može povesti u svetu bajke i snova. Hajde da ga pitamo. Zdravo, predivni jednorože, da li nam možeš pomoći? I da, ja sam Stacy, a ovo je Olaf. Iz stvarnog sveta. Da li ti dolaziš iz sveta bajke i snova? Mislim da to znači da. Možeš li nas povesti tamo? Ne mogu da verujem da smo ovo uspeli. Olafe, uskači! Čekajte mene! Ne, jednorože, ne leti bez mog prijatelja, stani! Ne! Stacy! Olafe, nisam znala da će odleteti bez tebe, ne! Jednorože, stani, molim te, možeš li da staneš? Moj prijatelj Olaf, nisi njega poveo. Jednorože, ne! A kako ću sad sama? Moram pronaći Aniju i Mašu. Ne! Zdravo? Hej, ima li koga? Alo? Koliko je to sati? Stacy? Kako si spavala? Stacy? Olafe, kako si? Hej, Bela, nema... Bela, nema Stacy. Također nema ni Olafa. Pa znaš li gdje su? Kako bih ja to znala? Samo što sam se probudila. Možda su kod Sureje i Else. Kažem ti, Sureja, da sam čula buku sinoć. Ne, Elsa, koliko puta trebam da ti kažem? Gledaš previše horora. Ne gledam. Hej, jesu li Olaf i Stacy kod vas? Ne, nismo ih vidjeli celo jutro. Pa kod nas ih nema. Možda su kod Ane. Gde je Ana? Nije spavala cele noći. Ana je na balkonu. Ana, znaš li možda gdje su Olaf i Stacy? Da, Ana, jesi li ih vidjela od jutros? Ana. Hej, Ana, probudi se, Ana. Hej, šta se događa? Olaf i Stacy su nestali. Čekaj, šta? Olaf i Stacy. Pa kamo su otišli? Ne znam. To se i mi pitamo, da nisu bili kod tebe? Ne, još 2 mlada života su ugrožena, ne! Prvo Anija i
ja se zaista više i ne sećam Anije i Maše. Ko su one? Kako ste mogli da zaboravite Aniju i Mašu? Misliš one iz slikovnice, iz Stacine slikovnice? Oni su samo izmišljeni likovi, Ana. Nisu samo izmišljeni likovi. Anija i moja čerka. Wow, kada pronađemo Olafa i Stacy, moramo Anu da odvedemo kod psihijatra. Da. Kada se Stacy probudila, ona se našla u velikoj beloj snežnoj šumi i zapitala se gde je. Hej, ima li koga? Ja se zovem Stacy. Ali nažalost tu nije bilo nikoga. Zdravo, dete. Ko si ti? Odjednom Stacy je ugledala kraj sebe prelepu belu snežnu princezu. Ja se zovem Elizabeth. A ti? Kako se ti zoveš? Ja sam Stacy. A ja nisam iz ovog sveta. Ja sam iz stvarnog sveta. Iz stvarnog sveta ništa čudnije nisam čula. Današnja deca. A ti? Ti si ovde odrasla? Da, ovo je začarana šuma. Začarana šuma je moj dom. Ti si? Da, snežna princeza. To sam ja. Kao i slikovnice. Snežna princezo, znaš li Aniju i Mašu možda? To su moje prijateljice koje su pre par godina bile izgubljene u ovoj šumi. Anija i Maša? Znam, one su pre par godina dolazile ovde. Šta? Da, i tražile su pomoć kako da se vrate u stvarni svet. Mnogo sam se tada smijela. Nisam znala da stvarni svet uopšte postoji. Postoji! Vidi, reći ću ti gde ih možeš pronaći. Samo trebaš da nađeš kralja i da ga pitaš da ti da svoje skočije i oni te mogu odvesti kod Manije i Maše. Hvala ti! Puno! Nema na čemu. Uvek ću da pomognem. Bilo bi najbolje da obavestimo policajce da pronađu Olafa i Stacy. Da, rekla sam 1000 puta tim klincima da ne gledaju toliko američke filmove. O ne, Olaf i Stacy su nestali. O ne, stanite. Zašto jednostavno svi ne idemo u potragu za njima? Hajde da se podelimo u grupe. Šta? Zadnji put kad smo slušali Anu, mislim da nas je umalo progutala lava. Da, slušajte, neću vas izneveriti. Svuda u američkim filmovima kaže se ako se podeliš u grupe da možeš lakše naći to što tražiš. O Bože, ti američki filmovi, oni loše utiču na mozak. To su za malu decu. I za nezrele žene. Slušajte, ja znam šta radim. Zato kažete je najbolje da se svi podelimo u grupe i tako ćemo lakše naći Olafa i Stacy. Stvari, to nije loša ideja. Da, Ana je po prvi put u pravu. Hvala vam na tome. Podelit ćemo se u grupe. U jednoj grupi ćemo biti ja i Ana, ja i Ana, Bela i Stefi, a Elsa ti možeš ići sama. Hej, to nije fair, zašto baš ja? Zato što jedina ti imaš moći da se štitiš, a mi nemamo. Dobro, ići ću ja sama. Okej, hajde. Za to vreme Stacy je sve ispričala princezi, šta se sve izdešavalo od kako su ona i njena porodica otišli na kampovanje. To je trebalo biti obično kampovanje, princezo, ali odjednom se sve preokrenulo. Maša i Anija su se izgubile. Aniju mama još uvek traži. Mnogo je tužna zbog nje. A ostali su zaboravili da Anija i Maša uopšte postoje. Skroz su zaboravili na njih. Zaboravili? Kako to misliš zaboravili? Kao da nikad nisu ni postojale. Kao da su samo obični likovi iz bajke. Joj, ne brini, devojčice.
Malo mi je čudno to što kažeš zaboravili, jer pravi prijatelji nikad ne zaboravljaju na svoje izgubljene prijatelje. Znam. Ma malo mi je tu nešto sumnjivo. Da nije Grdana. Šta? Grdana je zla vila, veštica. Ona je umešala sigurno svoje prste. Sigurno je ona izbrisala pamćenje tvoje porodici da zaborave nam Aniju i Mašu. Grdana? Zaista postoji Grdana? Halo, u svetu bajke si. O, da, upravo si. Pravi prijatelji nikada ne zaboravljaju na pravi prijatelji nikada ne zaboravljaju na svoje prijatelje. Sigurno je to veštičino maslo. Sigurno je ona pustila magiju i onda su moja porodica zaboravili na Aniju i Mašu. Tako je. Moraš podhitno to da ispraviš. Ja? Da, ti. Ti si jedina osoba koja to može da ispravi. Ali kako? Ja sam samo jedna obična 11-godišnja devojčica. U tebi ima puno čarolije. Ne, nema. Da, ima. Ali ja dolazim iz stvarnog sveta. Ja nemam magiju. Vidi, magija nije samo kao prava magija. Magiju može da ima svako. A sada mislim da ćeš nekada shvatiti te moje reči. Ti možeš velika dela. Stvarno? A sada idi i pronađi tvoje prijateljice. Pronađi zlu vešticu i pobedi je. Hoću. Ovo je čudno. Ovo je Staceyna slikovnica. Da, jeste, a ovo sam ja. Olafe, uplašio si me. Hoću da kažem, Olafe. Tako mi je drago da sam te pronašla. Je li Stacey negde u blizini? Ne, Stacey je otišla u svetu bajke snova. Šta? U svetu bajke snova. Ne budi smešan. Svet bajke snova ne postoji. Naravno da postoji. Otišla je da traži Aniju i Mašu. Jesam li vam rekla da Anija i Maša postoji? Jesam li vam rekla da svet bajke postoji? To! Bila sam u pravu. Ana je pobedila. Nije pravi trenutak, zar ne? Ne. Olafe, molim te reci mi, gde je otišla Stacey? Stacey je otišla na Rozi jednorogu pomoći. Otišla je u svetu bajke snova. Na Roze jednorogu? Olafe, molim te, ne budi smešan. Reci mi istinu, gde je otišla Stacey? Ozbiljno ti kažem, Sureja. Jednorog? Da, jednorog. Bio je tako lep. O moj Bože, ne mogu verovati. Jeste pronašli Mašu i jeste pronašli Olafa i Stacey? Jeste pronašli Olafa i Stacey? Da, Olaf mi je ispričao neverovatnu priču. Maša i Anija zaista postoje. O moj Bože. Postoje? Jesam li vam rekla? Postoje? Ana je bila u pravu. Toliko godina čekanja, čekala sam svoju Aniju da mi se vrati i sada će mi se vratiti. Idem ja po nju. Čekaj, Ana, nije bezbedno. Moramo sami da se udružimo svi zajedno ako želimo da pronađemo Mašu, Aniju i Stacey. Jeste li za mnom? Da, jesmo. Ali kako ćemo da stignemo do svetu bajki i snova? Pa, valjda sve imamo u ovoj slikovnici. U ovoj knjizi piše da moramo da sačekamo ponoć, da dođe blistava kočija ili svetlucavi jednorog i oni će da nas moramo zatražiti od jednoroga da nas povedu u svetu bajki i snova. Baš kao što je uradila Stacey. Čekaj, moramo da sačekamo baš ponoć, cijelu noć ovde da čekamo. Da, ako želimo da odemo u svetu bajki i snova. U redu, onda ćemo sačekati ponoć. Ali moramo da pronađemo Mašu, Aniju i Stacey. Sačekat ćemo bolje ponoć. 24 sata kasnije. Dobro, jer je već ponoć. Da, jeste, ponoć je.
Sad bi trebalo svakog časa da se pojavi blistavi jednorog. Šta je ovo? Ljudi, da li ste i vi to videli? Jeste li vi videli isto što i ja? To je sjajni blistavi jednorog. Da, jesmo Bela i mi smo videli. Pa gledajte! Wow! Mirni, smireno, samo smireno. Oh, ti sjajni, blistavi, veliki jednorože. Reci nam, znaš li gde je svet bajki i snova? Možeš li nas povesti tamo? Ne znam jednoroški, ali mislim da to znači da zna. Kako to misliš? Jednostavno nagađam. Mislim da želi da ga uzjašeš, Sureja. Pa, uskačite, devojke. Čekaj, stani, a moje ostale prijateljice. Neću samo ja. Hej! Vratit ću se po vas, ne brinite. Kako je samo nepristojan taj jednorog. Da, i kako on planira da mi sada odemo u svetu bajki i snova. Evo kako. Nije nam spomenuo da postoji rupa u zemlji. Auč, to je bolilo. Hej, gde smo sad to mi? Hej, devojke, i vi ste došle. Stacy? O, Stacy, tako si nam nedostajala. Jesi, Stacy. O, kako sam ovo dirljiv trenutak. A ko je ovo? Ovo je Snežna princeza. I ona je moja prijateljica. Ona živi ovde u zemlji snova. Čekaj, šta? Ovo je zemlja snova? Jao, Bela, ništa ne kapiraš. Prati malo priču. Da, Stacy mi je puno pričala o vama. Stacy, ne mogu da verujem kako si samo mogla tek tako da izađeš iz kuće, a da nam ne kažeš. Da, to nije bilo lepo od tebe, Stacy. Izvinite, neću više nikad. Nadam se da se to više neće ponoviti. Sada, kada je sve gotovo, hajde da idemo kući. Šta? Stanite! Ana, šta ti je? Zašto se dereš kao luda? Nije sve gotovo! Još uvek nismo pronašli moju Aniju i Mašu! Ma kakva Anija i Maša? One su likovi iz bajke. Da! Hoćete da kažete da želite da Anija i Maša ostanu ovde? Zarobljene? Same? U svetu bajki i snova? Ana, volila bih da možemo to da ti objasnimo, ali Anija i Maša stvarno... Šta stvarno? Ići ću ja sama i pronaći ću moju ćerku. Vidite, Ana je u pravu, Anija i Maša stvarno postoje. Stacy, nemoj sad i ti. Zaista bi trebalo da isključimo kablovsku sa američkim filmovima. Sureja je u pravu. Vidite, devojke, Anija i Maša zaista postoje. Ti se ne mešaj, ovo je porodični trenutak. Ako ste zaista pravi prijatelji, onda nikad ne biste zaboravili na njih. Da, zla veštica je pustila magiju i onda je učinila da svi zaboravite na Aniju i Mašu. One su nekada zaista živele sa nama. Stacy, kako da ti to objasnimo? Ali one ne postoje. Naravno da postoje. Vidi, zašto lepo sad ne idemo kući i ne večeramo moju večeru? Mislim, to bi je trebalo da bude doručak, ali tek sam kasnije ukapirala kako se sprema. Vidite, Anija i